Suzana Mančić uvek je rado viđen gost na gradskim dešavanjima, a ovoga puta smo je sreli na promociji knjige Ane Dornik pod nazivom Žena osnažena. A jedna od najlepših dama stare juge na samom početku našeg razgovora nam je otkrila od kada datira prijateljstvo sa Anom. Pre svega, prijateljstvo sa Drinom Pešić datira jako dugo, a sa Anom, upoznala smo se na nekoj tribini o bolestima, ženskim bolestima, raka grlića materice, vakcine protiv svega toga. I jako mi se dopala, bila mi je jako neobična i kao pojava i kao sagovornik, onda je ona mene zvala u svoju emisiju, a onda se ja nju zvala u moju emisiju mislim, stvarno, retke su žene koje pobede rak. A i te koje su ga pobedile, retke su koje su angažovane da podele svoja iskustva i da pomognu ostalima. Jer svakoga dana umre jedna žena u Srbiji od raka grlića materice ili raka jajnika i to je poražavajuće. Suzana je istakla da je preventiva kada je rak grlića materice u pitanju veoma važna stvar u životu svake žene i da je oduševio pristup koji je Ana imala u svojoj knjizi koju planira da pročita. To što Ana Dornik radi i što je napisala knjigu, ja nisam celu pročitala, prelistala sam je samo, to su pre svega njena osobna iskustva, subjektivna, a onda i neki jako korisni savjeti. Kada je trenutak da se prvi put obratite lekaru, kako da pratite svoje telo, najgore vikati nije mi ništa, ići ću sljedeće godine, i tako prođe vreme, a vreme nam nažalost ne donosi ništa dobro. Tako da, eto, ja se divim tom entuzijazmu i toj energiji koja postoji kod te žene, divim se njenoj lepoti, mladosti i zato sam ovdje da je podržim. Ona smatra da bi trebali više javno da pričamo o ovoj temi, a dotakla se i medijskog linča koji je doživjela kada je svojevremeno išla na vaginalno orošavanje. Oboljenja ženskog reproduktivnog dela, reproduktivnih organa, su više predmet vica, sprdnje. Ne znam da li se sećate mog istupa u javnosti povodom vaginalnog orošavanja u Vrnjačkoj Banji, koje je jako zdravo i koje se sprovodi već, ja ne znam koliko, desetina godina, i koje je dobra prevencija i za održavanje ženskog zdravlja. Samo što me nisu pojeli i samo su se sprdali sa ženama. A bez nas, bez našeg zdravlja, nema planete. Leto nam izmiče, a Suzana nam je otkrila kako ga provodi, te nas je iznenadila informacijom da se polako sprema za penziju. Moje leto još uvek traje, ja sam samo nekoliko dana u Beogradu, sutra putujem rano ujutru, tako da to što sam došla ovde, to je stvarno još jedan dokaz koliko cenim ove dve dame. Kod mene nema ništa novo, ja sam predala za penziju i nadam se da ću se do kraja godine penzionisati. Potrebna mi je jedna pauza, potreban mi je odmor od mog dosadašnjeg života. Kako će moj život izgledati posle, ne znam. Ja sam u principu... Kako ste zamišljali da izgledaju vaši penzionerski dani? Ma nikako nisam zamišljala. Nisam. O tome se prosto ni ne razmišlja i sve sam mislila, eto, možda ću imati vremena da pišem. Ja sam prestala da pišem. Prosto sam to htjela da vas pitam. Vi ste napisali dva romana, ako se ne varam. Da li ćete možda iskoristiti upravo te dane da napišete neku knjigu? To bi bilo najpametnije. Ali vidjet ćemo. Sigurno ću se fokusirati na nešto, ali o tom potom. Nismo mogli da je ne upitamo koje je od mnogobrojnih profesija kojima se bavila najdraža, s obzirom na to da se Suzana bavila pevanjem, glumom, modelingom i voditeljstvom. Pa ja bih voljela da završim svoju karijeru kao pevačica i jedino što planiram da sljedeće godine obeležim 50 godina svoje karijere. 50.
Za sam kraj upitali smo je kakav je osjećaj biti pionir u estetskim zahvatima na našim prostorima, a evo što je harizmatična Suzana rekla na ovu temu. Pa jesam, mislim, što da sad o tome više se priča, sad to radi svaka žena, svaka devojka od napuni 18 godina. U vaše vrijeme to zaista bilo... To je bilo revolucionarno, a sad je to, sad postoje to... pomalo kontraproduktivno, jer su sve devojke, sve žene postaju iste, po jednom istom šablonu. Ako ti svakoj ženi podigneš obrve, iskusiš oči, smanjiš nos, staviš jagodice, one su sve iste.